2000 subscriber. Povodom toga ćemo snimati Pizza Challenge. S nama je bivši član Nevena. Ćao. Mislim da su pravila ovog challenge-a svima poznata, ali evo Nevena će objasniti. Imamo 20 ovdje dobrih stvari i 20 loših. Ovdje imamo papiriće, izvučamo i što dobimo, to stavimo na pizzu. Hajde počnemo. Sad je započeti s igrom. Tu Njevina. Aaa, dobro. A, dobro. Nemoj sad nešto lažiti. Može. Korvitex. Dobro, korvitex. Daj mi korvitex. Dakle, ova papirić je... Da znam. Čokolada! Na pizzu. Pa dobro, nije to to. Krim. Evo, vidite. Sad je to lijepo, ja sam jela takvih kada. Čemo prvi. Dobro. Šećer, sir i... Aleksandra banana.
i so. Samo, nemoj samo da mi pade ovaj džem, gubit ću se. Ne, samo džem. Evo. Zeleni sos! Evo ga. Ja, ali mi je baš lepo. Da. Baš lepo.
I sad idemo. Opet ovaj džem, najde. Kako ćeš to moći s kašikom? Ne, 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 ja sam uzela. Čajna. Moram se ima boju kao da je kečap, ali ne mene. Hvala. Oj, naranže. Ali stavila i mogu. Sada mi je. Sada mi je malo više dulje da je prelivo djavim. Pa sud je stavila malo. Džem. Džem, o, dobro je! Je meni. Ako bi bila sardinu, ja evo da crpim. Masline, uuuu, moja omiljena. Oj, da li ne, malo. Pa mi luk. Evo, malo luk. Mislim, samo taj ima. Jedan je malo tvoj. Kako sad jednu zbogu? Ljud sos. Ja. Čekaj, evo. Ako ovo ima koške, ću još da crkne. Ako ovo crkne. Velik sad, vidi stavila. Gde sam ja ga omajem? Gde, koliko sam stavila, baš dve, tri tačke. A mi da Aleksandra, koliko je stavila i usos? Pavla, kada je stavila ako vada? Pavla, kada je usos? Ko šta voli? Ja ne volim na crci. Ja volim. Dobro, Majo, šta ga sad sečeš? Ja ću tamo dvojke luka. Tvoj. Ono kad se mne ukoji. Majonez. Dobre, volim je meni. Ali volim je to sve. Kao Majo, majonez. Sam! Jaa, to bada ti. Jafa! To mi je došao. Vidi, meni što je mnogo lijepo. To meni nije postane. Nika. Čisti kašiku. Ovo kakav ljubu što ćete gledati. Mislim koji nam je lepo. To je tvoje ljuto. Mislim slatko nešto. Smo. Peperoni. Pa što? Šlag. Jaaa. Ja ću prema usta. Ne meni na usta. Ne meni na usta. Pa šteta. Nemo na sam mi. Da li je mogu još? Nemo na sam mi. Sve mi usta, prvo.
vadi još jedan. Nijemo više ništa, to je to. Kamazna. Pa gledaj u mene u lice. Gledaj, gledaj, kako pitu. Trebam da je, kako li se čemo, nije mi stavila. Daj mi no, daj, no, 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 no. Nekaj izvinim, ali stoj. Ajde, sveće. Smejalo se. Ne češi. Nisam da stajem ja ove potverone. Tu si malo teži. Pa da se ne bati. Ovo je pa možeš li ovo, pa ćeš nastaviti toko cijelo. Aleksandru, ja vidim kako je lijep. Ovo je najlepša, šarana. Gdje još se stavim? Sad je ono punio. Ako je bolje, nisam ono punio. Sve tvoje jajce. Jajce na oko. Kao odstavljamo. A to je to? Hvala Bogu. Sad idemo da stavimo ove pice da se ispeču. Evo naše pice su ispečene i sad ćemo da probamo. Ajde. Sve su ljudi. Kako će se krem baliti? Dobro se lijepo. Ljuto. Lijepo. Moje slatko ljuto. Moja slano. Nije toliko lošo. Odvratno. Lijepo od čokolade. Idem pohago. Kako je šokolada? Ja ne mogu da im dalje, ali je ono stvarno užasno. Ljuto je i slatko je. Užasno. Odvratno je. Što kaže jednu reču? Ne može da se jede uopšte. Moje može da ne. Stvarno je strašno, ne može da se jede. Moje može da se jede. Ne, to je lako, samo da nijem ovaj sve. Ne, ne, ne jede. Pa nisam ni dobro. Moje može da se jede, samo da nijem ovaj sve. Moje sve je odbio tu. Ako volite sve, ovdje ti. Ovdje ti je dobro. Ali sada što ti se najviše da se vidi? Ljuto je. Ljuto, previše se stavila i ljubo se. Moje lijepo. Lepo želim.
Ne, je lijepo, sam. Čokolade baš ukusno. Kada, to je kako je? Samo kad pogledamo ovo mutu. No, no, nije to njega. Nema je čokolade. Lijepo zgodalo, je sam. Ova čokolada sam oduševila, moram praviti pitu za čokoladu. To je bilo lijepo. Ali sa krem banalicom nije lijepo. Ja ne mogu ovaj džem. A mi ćeš stigla džem? Naranđom, lijepo. Ja sam luk! Mogu brez, kako je zlatno. Nije lijepo, to pa kolada. Nije. Nemena pesice. Ne znam što ću da to malo, ali ne znam. Sa komentari kako? Da. Ovo je... Užasno. Ovo je nikad, kad pogledate ovu pizzu, ona ne izgleda toliko loše, tako priločno je da se proba da se jede, ali kad je probate, osjetite 50 ukusa. 50 ukusa, to je tako grozno, grozno. Sad idete ovo na kraju, ovo gdje nema ništa, to možda se jede. Ali kad dođete do ostalih, ovih sastojka, to je užasno. Meni je ovo užasno tunjevina i džem. Još ovaj smoki pun ulja, ne znam od čega. Od kakav ulj. I ovo gri. Pa stvarno. Pa stvarno što je... Da nema možda u smoki ulje. Pa ima neki mast. Da. Ali sve ovo se pomešalo, tako da... Da se nekaj spobraćeno. Moja je bila lijepa, možda je čudna, ali stvarno je bila lijepa. Ja ne volim semp, pa mi zbog sempa mi nije baš bila super, ali da nije imao semp, da nije baš bila lijepa. Čekaj, čekaj, nije sad lijepo da jedi i žele i... Ali stvarno mi je loša, stvarno može se jede. Čokoladu i... To brajde manje. Šta je ovo sve? Ja sam već rekla da je moja pizza grozna, da je mnogo slatka i da ima vidjeti. Sve kad se pomiješa to je toliko grozno da ne može uopće. Pobjednik ovog challenge-a je Nevena. Osno. Bravo. Nadamo se da vam se svidio video. Lajkujte, komentarišite i vidimo se sljedećem klipu. Ćao! Ćao!